I poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu na kanalu Milanesi. U današnjoj epizodi, ljudi, prelistavamo album Premier Lige. Paninijeva Premier Liga je napokon stigli kod nas, tako da ćemo danas vidjeti šta sve nosi ovaj album, a posle toga isto tako ćemo otvoriti 10 najnovijih kesica Paninijeve Premier Lige. Jako sam zadovoljan kako se odele, zato što je ovo zapravo jedini pravi Paninijev album koji ćemo vidjeti vjerojatno ove godine. Znači, FIFA 365 jeste cool, ali ovo je pravi Paninijev album. Ovo su prave Paninijeve sličice i zaista veoma sam uzbuđen. Znači, ovo je najbolje što Panini može da ponudi. Panini je sav svoj fokus što se tiče sličica usmerio na Premier ligu, kako Adrenaline XL, tako i klasične sličice. Tako da ćemo danas, ja se nadam da uživamo u pravom Paninijevom albumu. I kao što vidite na naslovnici, vidi se da je jako ozbiljno, znači kvalitet štampe je veoma dobar. Danas je 20. tako da se danas dele besplatni albumi. Ukoliko niste pokupili, ne znam da će biti sutra besplatni ili će koštiti 200 dinara. Ali da, ko je danas prvi stigao, uzeo album za džabe. Ja sam uspeo da budem među tim prvima. Ali da, to je to. Gomila dobrih igrača, Mitrović, Mitrogol na naslovnici, znači veoma ozbiljno. Izgleda jako dobro. Napišite u komentarima kako vam se sviđa i naravno lupite like, ostavite subscribe, mi ajde da krenemo sa ovim albumom, pregledom i da vidimo šta sve mi imamo ovde. Pre svega, ovo je legenda kako izgledaju sličice, šta možemo da očekujemo od njih, koje su informacije u vezi igrača i svega ostaloga. Ovde naravno dobijemo one besplatne sličice koje uvijek dobijamo uz svaki Paninijev album i vidimo ovde kako izgledaju sličice izgledaju zaista fantastično i kažem, ovo je pravi pravciti Paninijev album, ovo je pravi next gen Panini album kako treba da bude zapravo, a ne onako jednobojno i dosadno kao što je bila FIFA 365 koja mi se ni malo nije svidela. Ali da, imamo prvu stranu, sličica 1 i 2, sadržaj albuma, sam print, sve mnogo kvalitetnije nego FIFA 365 i sad ovdje imamo prve sličice, to su vjerojatno grbovi u pitanju, dobijemo grbove svih timova koji učestvuju u Premier ligi i onda odmah krećemo sa prvim timovima koji će moći da se sakupljaju. Naravno ovdje imamo i trenera, znači imamo grb, ali isto tako imamo i trenera, što je veoma cool. Sviđa mi se što su bacili grbove. Za razliku od FIFA 365 nemamo, vidimo ovde dresove, makar nemamo na prvoj strani, ovo su samo igrači. I ono što je veoma strava, znači imamo broj igrača, imamo lice igrača da znamo koga tražimo, da ne bude fali mi 44, ne znaš koji igrač u pitanju, tako da ovo je veoma cool. I onda iza toga ima sledeća strana gde imamo dodatne neke stvari, najbolji igrači, istorijat kluba, procenti neki, znači zaista jako dobra priča, sviđa mi se vidite ovdje imati stadion, ekipe, znači formacije koje se igraju, znači stvarno jako dobro, vratno je glavni igrač, vratno man of the team najverovatnije, znači zaista kvalitet ovog albuma, ovo je nešto neverovatno i jako mi se sviđa ovo što vidim. Sledeći je Arsenal, ista priča, sve deluje identično kako vidimo ovde. I onda imamo tu stranicu gde imamo malo detaljnije od samom klubu i ne mogu da kažem, zaista ovo deluje kao neki mega kvalitetni časopis. I zaista svaka čast Paniniju na jednom ovakvom pravom svetskom albumu. Aston Villa, ok, imamo Aston Villu, pa onda sve vezano za Aston Villu i to je to. Znači svaka ekipa dobila je praktično 4 stranice, što je strava. Sledeći je Bradford, ok, imamo to. Posle njega imamo Brighton, dobro. Lepi dresu Brighton na 10. godina, ide Chelsea. Dobro, fino, sviđa mi se. I nećemo mnogo da pričamo, sada samo ga prelistavamo, gledamo šta sve ima. Crystal Palace je sledeći. Ali kako dobro, znam da li će biti Mitrović na Fulhamu. Mora bude na strani Fulhama Mitrović. Everton, onda imamo ovde Everton. I opet, glavni igrač, mnogo je clean, album je previše clean. Naprimjer, ljudi su se žali kako je Liga šampiona Topsova, previše šarena. Ovo je negde na tom fazonu, samo što je mnogo više clean. Ovo je baš onako profi. Album izgleda zaista profi. Evo ga Fulham. Ajde vidimo šta kaže, da li imamo Mitrovića ovde. Nemamo Mitrovića zapravo. Mislim da će biti Mitrović ovde među ovim igračima, ali Fulham očigledno da ga nema. Ja sam se ponadao, ali eto. Leeds United, dobro. Igrači Leeds Uniteda. Nakon čega dolaze Elite kartice. Sad, ovo je nešto novo. Po onome što sam ja čuo, Elite je nešto kao što je bio ekstra stiker u Kataru za svetsko prvenstvo, tako da bit će raznih paralela u raznim bojama i to vidimo ovde, look out for parallels. Znači, kažem da vodimo računa o paralelu, znači imamo klasične Elite i onda imamo te naranđaste, žute, plave, tako da to će biti vjerovatno ponovo neka pomama kao što je bilo sa ekstra stikerom, samo što ove godine, odnosno u ovom albumu, Elite sličice se takođe i lepe. Onda imamo Legends kartice, Rising Star kartice i kao što primećujete,
Premier Liga zaista onako povlači, znači Panini je počeo da povlači te neke fazone i fore koje je Tops prvi počeo da unosi i vidimo i šarenije stranice i zaista izgleda jako lepo, jako premium. Ovo zaista izgleda kao neki premium magazin, najiskreniji sa sličicama i to mi se jako sviđa. Season so far, kako napreduje sezona, ok, to je vjerojatno prva polovina sezone kako je napredovala. Onda nakon toga imamo Leicester City, dobro. Nakon toga ide Liverpool, fino, sviđa mi se i naravno tu su igrači, evo ga Nunez iz Liverpoola, onda Manchester City, Gundogan i Haaland, naravno Mahrez takođe, i onda imamo dalje Manchester United, evo ga Manchester United, da vidimo kako izgleda Manchester United, jako fino, sviđa mi se kako su izgleda. Nakon čega imamo Newcastle United, dobro, Newcastle, posle Newcastle Nottingham Forest, a onda ide opet Nottingham Forest, a onda ide ovde Southampton, ok, Southampton, Tottenham Hotspurs, mrzim Tottenham, nikad nisam bio ljubitelj Tottenhama, ali dobro, ima ljudi koji su hardcore obožavaoci, West Ham United, najgore ekipa u istoriji, ja mislim, fudbala, ako mene pitate iskreno, ali dobro. Onda ide Wolverhampton, ok, transfer update, hoćemo li imati update sličici za ovo? Izgleda da ćemo imati update sličice i za Premier ligu i to ćemo morati vjerojatno update setove da tražimo. Pretpostavljam da je to u pitanju ili ćemo morati da kupujemo na Polydorovom sajtu, tako nešto. Znači, ne samo što su iskopirali design fore, iskopirali su i update fore koje se dešavaju u albumu i to je to. Čekaj, stani, kako je to? Jesam ja propustio Arsenal? Vjerojatno sam propustio Arsenal, tako? Arsenal je bio treći, ok. Da, istripovao sam nešto, izgleda sam preskočio, ali da, evo ga, tu je Arsenal. Da, Arsenal je tu takođe. Ok, ne, samo sam istripovao, izvinite. Znači, sve ekipe su tu, sve je tu kako treba, album izgleda bomba, 10 od 10. Ocenite u chatu, odnosno ocenite u komentarima kvalitet albuma, ja mislim da je ovo najbolji Paninijev album koji je ikada izašao, najiskrenije. A sada je prvi put na redu premijerno otvaranje Premier League sličica. Evo su nam Premier League sličice, pre svega izgledaju mnogo kvalitetno. Cena kesice je 80 dinara, znači cena kesice je ista kao FIFA 365, što je jako strava. Ja sam mislio će biti kesice skuplje, najiskrenije, ali svaka čast na ceni kesice, znači 80 dinara je kesica, apsolutna bomba. I ajmo da vidimo šta smo mi ovde i dobili! Jel moguće? Jel moguće Harry Kane Elite? Jel moguće da je prva sličica ponovo koju sam otvorio Elite sličica nekog fudbalera? Da, ovo nije normalno, ljudi. Harry Kane Elite, ali koji je ovo Elite? Jel ovo neki... Ja mislim da je ovo neki retki Elite, ovo nije obična. Congratulations, you have found a parallel. Ovo je paralela, dobili smo paralela, ljudi. Keep a variant save, znači ovo je za čuvanje. Znači, ovo je paralela za čuvanje. Okej, ali da li je ovo najređa? Crna je. Ja mislim, je li ovo crna? Sačekajte trenutak, ajde prvo vidimo što smo dobili još. Dobili smo, ovde smo dobili Liverpool, klubska Liverpoola. Onda smo dobili Miguela iz Newcastle-a. Srebrni Coleman iz, je li ovo Leeds United? Ne, ovo je iz Evertona, ok, iz Evertona. Cristiano Ronaldo, koji inače više ne igra za Manchester, ali ovo je ta update, mislim ovo je iz te sezone, jednostavno igra u tom trenutku dok je napustio. Cristiano, ili moguće Harry Kane i Cristiano Ronaldo, i onda smo dobili ovde dres Evertona takođe. Dres Evertona, pogledajte, kako, ok, hype je krenuo, moram da kažem da je hype krenuo. Dobili smo Cristiana, dobili smo Harry Kane Elite, ali pre toga moram samo da vidim šta se dešava, gde smo beše pročitali to. Imamo naranđasto crnu, a mi smo dobili tu naranđasto crnu, čini mi se, ali ne znam ko je najređa od ovih, da li je plava najređa ili je... Možda je ovo čak i najređa, čoveče. Ako je ona tu poslednja, verovatno je ovo čak i najređa. Naranđasta, naranđasto crna. Ok, sledeća kesica Premier lige. Hoću kažem Liga Champions Lige, ali zapravo... šta je? Molim! Je li ovo ponovo Elite sličica? Sad, ko je? Da li je ovo paralela ili je ovo obična? Ovo je vjerojatno klasična Elite sličica. Igrač West Hama. Da, ovo je klasična. Ok, ovo je klasična sličica. Dobro, dobili smo premium puzzler neki. Stavljamo ga ovde ovako, Elite. I onda idemo, sada nastavljamo Fernandes. Onda imamo posle to, inače kvalitet sličice jako dobro pod rukama. Igrač takođe, ovo je Aston Ville. I onda imamo grb Tottenhama, izgleda mnogo dobro. I to nije sve, imamo i grb Evertona. Grb
Tottenhama, grb Evertona i ovo je kao isečak, ok, ovo je kao bonus neki. Fantastično, 2 grba, ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem kako je ovo otvaranje, kako je ovo postalo otvaranje, šta se ovdje zapravo dešava. Ja živim u nekom... ok, sad ovo već sad nema smisla. Jel ovo sada fora svaki put da dobijamo Elite sličicu ili ne dobijamo? Jel ovo nema smisla? Dobili smo još jednog igrača Elite, James Maddison iz Leicestera. Ok, sad sam jako zbunjen, zato što ovo ne bi smelo da se... Ja mislim da ovo ne bi smelo da se dešava zapravo. Onda, ok, ovo je update so far, verovatno. Onda imamo ovde igrača koji je ovo, ja ne mogu da provalim koji je ovog tim u pitanju. Ovaj tim iz Premier Lige zaista ne znam, ali vi mi napišite koji je u pitanju. Onda imamo Vukove, onda nakon dobijamo Tottenham i to je to, ok, zanimljivo. Izvinite ljudi, ako sada i mene igrača i grbove klubova sve ne budem znao, zato što, ok, ovo već ima smisla. Jer ovo nije imalo smisla. Ovo zaista nije imalo smisla. Ovo već ima smisla, ovako je normalno, ovako treba da bude. Ok, Philip Billing, ok, nastavljamo dalje. Onda imamo još jedan igrač Aston Ville. Onda imamo Harveca iz Chelsea-a, Tottenham, Perišić iz Tottenhama, lepo, dobili smo i Perišića, fantastično. I onda dobijamo igrača Sergi Canos, Španac, ali koji je ovo, šta je ovo, Brentford, ok, ovdje će biti dosta problema i navikavanja na sve ekipe Premier Lige, zašto zaista nisam pratio toliko dugo Premier Ligu i nisam toliko u toku, ali evo ga opet ponovo Perišić, nastavljamo sledećem kesicom Perišić i onda šta je sad ovo, key player golman West Ham Uniteda, ok, a gde to da stavim, stavit ćemo ga ovde kao neka specijalna sličica, onda ide Manchester United, Dalot, ok, fantastično, Botman, nakon čega dobijamo igrača Arsenala, Lokonga i onda opet, znači ovo dobijamo stalno izgleda. Ok, ovo dobijamo stalno, to su neki kodovi, verovatno, ne znam za šta su kodovi, ali su definitivno kodovi. Da vidimo što imamo dalje sledeće kesice, šta nam nudi. Inače, kvalitet ovih sličica je stvarno 10 od 10. I najiskrenije 10 od 10 kvalitet sličica. Ok, evo ga Fulham. I opet nova Elite sličica. James Ward, Provsi, ok, James Ward-Prowse, ok, iz Southamptona, stavljamo ga ovde, nova Elite sličica, ne mogu da verujem, ovo mi nešto nije ok. Čudno mi je, Mohamed Salisu, dobro iz isto ovoga Southamptona, onda opet Southampton, što je cela ekipa Southampton i onda Stanford. Brentford, ovo je Brentford, znači ovo je grb Brentforda, ok. Nikad nisi vidio u životu grb Brentforda, osim sad, tako da... Jedno čekam da me ovi poznavaoci Premier Lige krenu da me napušavaju u komentarima najiskrenije. Ok, Leicester, idemo dalje. Šta je ovo? I one to watch, znači ovo je kao key igrač Newcastle-a, ok. Onda imamo ovde Tottenham, Christian Romero. I evo su dresovi Liverpoola, dobili smo dresove Liverpoola, znači ove ludnice, i dresovi Chelsea-a i to je to. Mislim, ove sličice su apsolutno ludnice, ljudi. Neću da pričam ništa, ali ovo su najjače sličice koje smo do sada imali prilike da otvaramo na ovom kanalu, bez preterivanja. Na ovom kanalu najbolje sličice ubedljivo. Onana, dobro, nakon čega, ok, key player ponovo, stavljamo ga ovde pored, znači golmani su uglavnom key player izgleda. Ima Jason Steele iz, šta je ovo čoveče? Ovo je Brighton, ok, ovo je iz Brightona, West Ham i na kraju Luis Diaz iz Liverpoola. Dobro, još 2 kesice do kraja, ovo je proletelo, ovo otvaranje je bukvalno proletelo. Znači, toliko se zabavljam, toliko mi je sve onako strava, to je taj osjećaj pravih Paninijevih sličica kada je sve onako mega kvalitetno. Ok, nastavljamo dalje, ovde je grupna, s čega je ovo, koja je ova ekipa? Nottingham Forest, ok, Nottingham Forest ima crvene dresove sad iz nekog razloga, onda imamo Liverpool, Firmino, Mahrez iz Manchester City-a i onda imamo dresove Brightona, baš Brightonovi dresovi, ok, i posljednja kesica za danas. Ovo je jako brzo završilo se, jako je brzo prošlo, želeo bi još iskreno, ali bit će epizoda da ćemo otvarati još Premier Lige. Vi u komentarima obavezno napišite kako vam sviđa ovo otvaranje, da li mi je ustralo ili mi nije ustralo. Ok, Vukovi, onda imamo igrača, koji je ovaj, Jordan Ajev, ok, i onda ide ponovo Brighton, Fabian Schär iz Newcastle-a, Liverpool, Carvalho i na kraju to je to. To je to, ljudi, kao što sam rekao, ova kartica, odnosno ova sličica je highlight, čuvamo Harry Kane-a, ustralo me mega, pogotovo što je bilo iz prve.
I to je to. Drugari, lupite like, kosi, subscribe, nabavite nove albume, nabavite novu Premier ligu, a mi se ponovno vidimo u nekoj narednoj epizodi. Pozdrav!